Evo, danas smo kod Kosani. Gdje ti nema, reci, imao kakvog napredka? Ima. Ovaj Košani, a imala koji dorastete. Da vas Bog obrazi. Puno godina. Oj, noće sam bila bolesna. Mnogo. Došla doktoru, dala sam neke injekcije i zaspala jako. Da. Malo mi je bolje. Dobro je, ako je bolje. Staro odmah, pa ne vrem. Ima ni krvi, ko mali sam. Da. To dijete vodam. Sad, izgubi se. Opet, šućala, kaj pa malo udak, pa kaj sam malo. Da, opet dobro. Do kuće. Sad je noći malo znak. Neće njena cura donijeti. Tako koža mlada. Nije znam kako ti to. Rekao je, da će donijeti malu stolku i si sjeli i lože vatru. Da. Pa vidjet ćemo koji dan. Pa evo. Ovo je pre neki dan, ja ne znam. Luka. I snimala Foxy. Ja, znam. Za tebe smo organizovali jednu veliku pomoć, eto. Ja. Naroda se puno odazvao, pomoć stiže sa svih strana, hvala Bogu. Sasvim. Što nešto malo. Kuće beko može pa. A ovo obore. To je strana žena, točno. Ja. Bio jedan, tako stariji čovjek, on se bili šina ima vezano, znam. Da. On njemu meni, ne znam, govorite ona, ona mene zove, nešto govori, ne znam. Kad on to mlači, meni srtuna, sad će mu kaže da svi u strana pomoć staroj neni, kućicu je napravili. Snimao svojim. Znači, bit će kuća. Ja. Dobro, ako Bog da. Da ti budeš zdrava i živa. I ti ako Bog da. Da ti budeš zdrava i živa, bit će kuća, ba. Aj, ovo. Ja sam tako i dao. Stara. Pa dobro, moraš ti još jedno 40 godina, ba. I da Božije voli. Ko Bog da. Ma kad ono je god. Ma kad... Ma kad još 10 godina. Ma kažeš 30 jedna. O, isprivukala sam cura. Čakao me ona se sa mnom pričala. Koja sam 100 godina. Joj, ne, ja volim koliko priča. Bolje me jode. Slikala me. Dobre. Ovo je omaz ja volim. Uvijek. Neko znam, neko ih ne voli. Kaka sam. Da. Stvari. I to me to je sad nosi. On ne voli nikako nekakve crne. Kakav. Kao pošla imam jednu curu. Moju zata tam. Čaljovka Lesije. Šči. Mlađa od ove. Ona se raspriča o nju. Nemoj pričat mnogo žičom. Bio čumoru na me. Seko, oko mi znam čumoru. Pa ne rovo uzam dovoljno. Da. Aj, ko nemojte nikoga više. Šut. A nas nije žutko. Konika je pričala. Ajde. I nema mi. Ona mi je rekla da uliđali. Pa donijet će ako Bog da. Ko Bog da žao živa. Ja. Drago mi je da je se ovako. Najpred. Nešto mi se cura draga razni. Nešto mi se skoro izašlo da. Dala sam tešku vatru u sebi. Da. Pobije 2 tablete, legne. Uj, ja ustala da. Sitno bilo. To kapa. A ne boli. Da. A to Boga. Kad ja takvima govorim. Donesem mi kremu. Sad maže, sad prolazi. Ružno pogledaj. To nije bolest. Neka rane ili će doktor. Da. To su ti kad nema neke rane. Neka alergija. Neka alergija došla ba. Ja, kazao doktor. Da. Ja da odem pretarao mene. Obrižao doktoru na svome. A zove je stvarno svača. Da.
Dala bi tableta i njoj ne, ta crna. Samo reci Nino ta crna. Dobro je, Joj, dobro. ona neke majica, suknji. Znaš, na nekim mjeri, ono, kući si prežepala. Ona sad koja je malo manja. Ona je veća. Ja. Ona vršava. Pa dobro, eto. Drago mi da se narode. Meni rekla, imam kaj, kako je stvar za pokriva. Sam kaže, nisam se udala. Ajmo da ćeš neko. Onda ćeš se mi neki. Imam brigu i Nino godine prolazi. A mlada, koka. Sad će ti udala neko mora. To se kad ti udala meni. Zašto? Ona pošle nemoj mi zamjera. Samo je šal. Ja ću malo sad odgovorim. Pa moraš pričat, šta ćeš? Neka mi vas hvali sad. Ja. A neka mi dođe sami sebe bole. U leđa, u želudac, u glavu. Malo pritisak visok. Tamo je tu popije malo te boli. Tad se šučat. Samo ti priča. Evo jako šuti Boga. Sad umre, ima brat umro. A ko šuti, kaže, eto baš ima posla. Znači nešto razviđa. Ja, nešto ne valja. Ja, ne valja. Moj čovjek imao nekoga rana, a umro me čovjek. U Srebreniku. Ja. I on je dole živa dole tamo. Dole žive, ne suve. Ja. Sarta donesli. To su bogati ljudi. Dobri, čumet. On se kao. I vata ne donesli dole. Dobro. Meni je drago što se veliko naroda tebi odazvao da ti pomogne. Ja? I onom ko šalje ili ko mi donese. Kaže on, onaj curala, mi imamo Neno sve. Ali, nekako je otac mi odbavio. Ja. Ne možeš više selfi galami. Tam je kada su do. Rekao, sad te momka ne dolazi. Mladi lijepi. Oženjeni. Nemoj samo ženjena. Viži, mora, kak ti. Stali sam. I onda maši, sjedi u kola. Svakom znaš kako ono to raspisao. Joj, voliš ti mene, voli se, voli. Sad ti kup čokoladu. Da se. Ništa, mi smo došli tebe da obradujemo. Ona je toliko razumna, ja. Ova svijeta. Normalna. Ja. Zna slade živce, trajne nekad. No, kad dođe živci, možda mi dođe sjertu, kao ti. Dalam. Ja odmah sam reći. Malo, ko je samo nas. Nije noć. Kako ti reći, neću da je zamjera. Ja. Kad ne govor. Šta ćeš, tako je. Nije, da. Nešto ne. Najviše se javi boli je mozak. Da. Kaže na doktoru, kaže on, malo prišniša, rekao malo, to je kao prišniška, dođe u glavu. Da. Visok pritisak. Me žao maže kad je bolesna. Žao i sebe, ja stvari. Ja živili smo se, bili smo i dobra i... Hajde, gotovo. Aj, doktor, meni, jesam pampat, odala, kako reći, kralja nekako. Ja. Pješu, jer je malo pa rekao, gdje ću pa, a istitam, jesam tiču znala, to nisam. Ja. Evo, grupa je imata, kako toliko godina. Da sam mala bila, šta je, znam dobro ti, da sam tiču prišao. Ja. A nisam onoga upamtila. Sad se i piće šaudija. Ništa, ja sam tebe došao da obradujem, znači imaš
jedna porodica iz Amerike, znači ti šalje, Ja. znači ovako 100 maraka, ja ti ovako, i ovo ti šalje jedna dobra žena iz Sarajeva, isto tako, Kabulo sam sine. i tebi isto, eto, Hvala vam. nadam se da će ti pomoći. Da, koji ste mi donijeli, hvala vam. Da Bog da puno godina živu. Svjetlo moram da, kao to ono, opet, daj nada sa svjetlo, nam oni mene čekaju nekada. Da, Vidi, sad imaš lice, bolje nek vidjeti, pa svjetlo, pa zavolju. To mi je malo dao, to mi je najpreče. Voda i sad kad možem kunarova otila nekad. 3 dana ja ne imam vode. da, I kad sinoć dođe na moja kunara, 4 litra vode donio mi. U kalesije. Prave vode mi. Zorak, izvod. da, Eto Nena pij, kaže, kažeš nemaš vode. Voda treba uvijek. Ja ne želim pat. da, Kad sam bila mlada, skoro sve koliko i suza boli. Aj doktor. Sad sam ja 4. One su me jabuka, ja gledam, nemam čim. ja, Cura tvoja, nemam čim. A to jabuke su zrale. da, Znaš šta škodi zubina? Kad jedeš oni, kako zove ono, kiriti. I to površe skroz u zubu, koji je živac. ja, Ja kad sam cura bila mogla ono jest, kiriti oni znam. Ja uzme zub, koji se strkne. Pa ništa ni popis ovo. ništa, Nena, mi smo tebe obišli, eto, opet ćemo te obići. Ona žena da sam nikad ovo. Nije se drago, sve školam kola može. No, ma to sve, šta će? Imam tu kako god. Ja dvoje, to je čovjek iz Vela. Da, Sadano, ja ne mogu lame. Ona nervozna nekakav. A hoće da dam sve što. zato ti sve sakriješ. Ti sve sakrij svoje. A nešto, ne nisam to nikad od čovjeka ovako kriva svoga, da on zaradi, privatno. Hoće taj to meni neki dan. Samo ti to. 40 maraka, ne znam. Daj i to meni. Ima uruča mnogo, ne? A djeci nešto rekao, pa šta ću ja imam i ja, Ja, Slika u kući. Ne naro lijepi daj. A ljutila sam. ništa ti to ne čuvaj sebi. Da li je se lapsa ti? Kad ti treba, sve je se vap. A samo ti sakrij. Hej, Bog. Čuvaj ti sebi, a Sad ja na vrata rekao. Iziđem. Daj vidi koliko se da broji, ne? samo ti to tam gdje zašnjiraj. Samo ti u džep turi. Ajde na sebe izinete i vali u žep.